Gospodine Tomiću, ja ću u vašem stilu početi razgovor, da je ovo samo još jedna utakmica do početka prvenstva. Svaki meč ima neke svoje zadatke koje postavljate, pa ću u svetlu toga vas pitati šta ste danas mogli da vidite jer se igralo konačno u pravim fudbalskim uslovima. Pa dobro, lepo vreme i dobar teren uvek omoguće da najvažnije od svega da ovde mogla lopta da, što kaže, cirkuliše dobro po terenu. Prvo poluvreme, taj tim pokazuje jednu ozbiljnost i jedan kvalitet, naravno, na kome treba insistirati i raditi, i te uočene greške koje zasigurno postoje u timu treba ispravljati. A u drugo poluvreme mora još više ozbiljnosti da bude i još više samopouzdanja u pojedinim trenucima, da se rival koji protiv koga se vodi, ne da se podcenjuje, nego da se rezultatski do kraja, što kaže, dotuče. Biću strpljiv i u svakom slučaju neću tražiti od vas neku definiciju do sadašnjeg rada, jer ima još ponešto da uradite. Tako da vas pitam, ovo sada, do sada što je urađeno, je li išlo onako kako ste vi želeli? Pa jeste. Šta vas je ometalo? U principu jeste sve dosta dobro. Uvek kad je zima, dosta problema ima sa vremenom i čovjek ne može da radi te taktičke elemente i taktičke i tehničke, kad je u pitanju igra, i tu možda falimo, ali imamo još dovoljno vremena. Čini mi se, ako nas ovako vreme bude služilo, da će onda biti do početka šampionata sve na svom mestu i da će ova ekipa biti fizički, to sigurno, to je nešto što će biti naš kvalitet, ritam, pressing, tempo, a nadam se da ćemo i na tom taktičkom planu i tehničkom biti daleko još kvalitetniji. Za sada je formacija 4-3-3, ali se sve to određuje prema protivniku i tako dalje. Ono što me interesuje, to je da li, s obzirom na to da nećemo još uvek da govorimo o imenima, ali da li na svakoj poziciji rešavate problem? Da. Mislim da ova ekipa će imati dobru konkurentnost i da svaki igrač mora da na svoj poziciji odgovara maksimalno za svoju ulogu, jer će imati dobru konkurenciju, tako da je to nešto što će biti vrednost našeg tima. I ajde, ja pričam kad se govori o standardnom timu, ja neka to bude fraza, ali stvarno je tako. Biće konkurencije i svako će morati da čuva svoje mesto u timu, jer svaka utakmica je vrlo važna za onaj konačan rezultat koji svi želimo. Ima vremena za nove razgovore. Hvala. Naravno. Hvala.